ove godine je 95 godina, izvinjavam se, od početka organizovanog igranja tenisa u Valjevu. Novinar Zoran Tripković je u reviji Kolubara svojevremeno napisao da je interesovanje za tenis u Valjevu počelo odmah posle Prvog svetskog rata, ali do 1927. nije ništa učinjeno na stvaranju kluba. U Velikom jugoslovenskom sportskom almanahu izdatom u Beogradu 1930. zabeleženo je da je Valjevski teniski klub osnovan 1927. godine inicijativom gospodina Živorada Grbića, profesora gimnazije, i svesrednim zanimanjem zauzimanjem gospodina Mileta Babića, opštinskog inženjera. Evo, ovo je samo uvod u razgovor sa Višnjom Vuletić, teniskim trenerom i uspešnom igračitom tenisa i uspešnom teniserkom, a povod je zaista, rekao bih, veoma dobar i to je, čini mi se, valjan razlog da ugostimo Višnju Vuletiću. Dobar dan, Višnje, dobrodošli. Dobar dan, hvala na pozivu. Evo, dakle, ja sam na društvenim mrežama našao, dakle, poziv vaše škole tenisa za sve mlade, dakle, do 18 godina, za besplatnu školu tenisa. Sve se to održava na prelepim teniskim terenima u Kolubaru i na Pećini. O čemu se radi? Ovo čini mi se prvi put da je nešto besplatno, bar kad je tenis u pitanju. Pa to je moja ideja i želja da što više dece počne da se bavi nekim sportom, u ovom slučaju naravno tenisom, i prosto bih voljela da se, kao što se mnogo dece već prijavilo, preko 180-oro, to bi trebalo da krene 1. maja, angažovano su još dva trenera, bit će nas u stvari 2-3, pošto je to je veliki posao, i želimo prosto da animiramo decu, da deca probaju, da osete draž tog sporta, da nauče nešto na tom kursu, mogla bih tako da kažem, i da vidimo dalje u nastavku ko bi volio da nastavi, da se prijavi i da se bavi tenisom. Niko, siguran sam, svi se može biti roditelji potajno nadaju, i deca svakako, svi, ima niko da ne voli Novaka Đoković, ali tako? Ba, i da, naravno, ne može, svi, ne može svako da postaje Novak Đoković, ali svakako nekako nas je i Novak inficirao tenisom i pretpostavljam da su upravo klinci ženi tenisa, ali svakako i njihovi roditelji može biti da negde razvijaju pa u glavi možda, tu da. Primisao da će videti, ali, da će svog deta videti vrhunskog ali tenisera. Ali prvenstveno najbitnije je da se deca bave sportom, da budu fizički aktivna, pogotovo u ovo današnje vreme kada previše koriste te mobilne uređaje, prosto telefone i igrice, i da se prosto odvoje od tog sveta, da dođu na čist vazduh, na terene, da igraju tenis, koji je jako zanimljiv sport inače i za decu i za odrasle, zato što to je stvarno nešto novo što će iskusiti, reket, loptica, igra, i jako može biti zanimljivo, pogotovo što ćemo mi napraviti to na jako onako kreativan način. Tu će se raditi neke i druge vežbice koje su dobre, vezano za neke poligone, za kondicione, neke tu detalje, tako da sva deca koje od 5. godine, možda i 4. sad su se prijavili, kao da li može moje dete? Da, može, zato što stvarno postoje ti specijalizovani programi sa raznim rekvizitima, malim reketićima, tim sve specijalno malim mrežicama, jako dosta vežbica za koordinaciju, da dete može već tako od manjeg uzrasta da krene da se bavi tenisom. Od 5 do 18 godina, to sam video u pozivu. Mogu da se prijave i stariji. Mislim, mi smo napisali do 18 godina, čisto neku granicu to da postavimo. Ima li stariji koji su se prijavili? Pa, prijavljaju se deca kod Ane Janković, ona je master div i teniski trener, i kod Marije Panić, takođe teniskog trenera. One imaju tu bolju evidenciju sad trenutno, pošto sam ja prezauzeta oko sportskih igara mladih i organizovanja tih takmičenja. Tako da sam, ali se i kod mene poneko prijavi, baš evo sinoć, devojka koja ima 19 godina, naravno da može, zato što je to lep sport. Mi imamo čak želju da uključimo i školu za rekreativce, zato što dosta ljudi već i prošle godine i pretprošle se meni javilo, koji imaju preko 30-40 godina i žele da nauče da igraju tenis, i žele da se bave tenisom, jer rekreacija je jako bitna, tenis je idealan sport za to, zato što prosto naučite te osnovne pokrete, odete na
2-3 mjeseca recimo teniskih časova i posle vam je potrebno samo da nađete partnera i jednu osobu i da možete da se dogovorite i lako odete i da se rekreirate. I naravno u ovim vremenima kada su nam poprilično džepovi prazni, možemo tako da kažemo, vrlo je zanimljiva ta ideja da se organizuje besplatna škola, kako vi kažete, i kurs besplatan tenisa koji počinjemo za koji dan, koja počinje od 1. maja, je li tako? Da. Koliko će trajati taj kurs i mene apsolutno interesuje ta ideja kako to, ništa više nije besplatno. Da, nije, eto, ali mi želimo stvarno da tu svu našu energiju i dobru volju damo toj deci koja čak možda i nemaju uslova neke porodice da bi deca ikada došla da probaju da igraju tenis. Želimo da priuštimo to deci, da oni stvarno probaju da iskuse to, sad kasnije da li će nastaviti da se bave, naravno to je na njima, ali eto, prosto mi ćemo se maksimalno potruditi da decu naučimo što bolje za kratko vreme i onda ćemo prosto vidjeti kako će to nastaviti. Koliko je to više na kratko vreme? Koliko traje? Dakle, pa traje će zavisnosti od broja dece, 2 do 3 nedelje. Možda produžimo i na mjesec dana, možda i na duže. Sve zavisi od interesovanja i od samog toka. Vidjet ćemo kako će to sve teći. I siguran sam, to je sada vaša struka, tako? Siguran sam da je dakle, svakom uzrastu i prilagođen način. Naravno, dakle, mi ćemo grupisati decu po uzrastu. Grupice recimo dece koji imaju 5 i 6 godina, pa grupica dece koji imaju 7 i 8, jer svaki uzrast zahteva drugačije vežbice i drugačiji pristup treningu, tako da eto. To je jako zanimljivo i ono što mene također zanima jeste da ne verujem da će i da li mogu svi roditi ako je 160 ili ko zna koliko će, sigurno se će biti još veći broj. Mi ćemo raditi od jutra do mraka, pa mi ćemo njih da grupu, to neće biti velike grupe, tenis je individualni sport, ali kad se počinje i kada su grupni časovi, tu bude 6 dece u grupi, ne možemo sad eventualno 8, pa 2 trenera, jedan trener na 4 deteta, drugi trener na 4 deteta, tako da ćemo mi neće doći sad odjednom 100 dece na terene. Jasno mi je to. Nego ćemo napraviti kvalitetne treninge i grupisati decu kao što bi se inače radilo, kao što se inače radi. Znači, deca će dobiti pravi, regularan teniski trening. Neće to biti neka promocija ili neko predavanje. Sad organizovat ćemo čak jednom i roditeljski sastanak i predavanje da im ja objasnim o tenisu, kakav je to sport, šta deca dobijaju od toga i šta eventualno sutra u budućnosti mogu da očekuju. Da očekuju, tako. Dobro. Jedan sport kada je oprema u pitanju nije baš jeftin, ne znam sad koliko košta jedan teniski reket, sigurno da nije baš ni to, dakle malo novca, ne verujem da će sad svi koji se prijavili trebati da nabave teniske reket. To sam sve obezbedila, apsolutno. Sve veličine reketa će biti ovoj deci. Dakle, ne moraju da kupuju, Ništa reketa. Niko ne treba da kupi, samo treba dođu u sportskoj opremi, mi imamo sve ostale rekvizite, te rekete za svako dete, tako da bez brige. Dobro, mene još nešto zanima i volio bih da nam kažete nekoliko reči o tome, drugujete sa Novakom Đokovićem. Pa, jako se dobro poznajemo, dosta smo trenirali ranije, tako da se ponekad i onako sastanemo, ispričamo. Da li ste mu pominjali vašu školu tenisa? Da, on je oduševljen mojom školom tenisa, misli da je to ogroman uspeh prosto za Srbiju, zato što ovako u tim nekim manjim sredinama stvarno do sada i vidim ja po Srbiji sad kad sam organizovala, jako je teško privući veliki broj dece i prosto su prazni klubovi, nema nekog prosto neke te atmosfere, dešavanja, dinamike. I onda stvarno ja kada sam to otvorila, stvarno sam se potrudila i animirala sam tu decu i stvarno je bilo 70-80 deca u jednom trenutku, malo nas je korona tu posle poremetila, kada dođe zimski period, onda su se uplašili roditelji zatvorenog prostora, pa ćemo sada ponovo to sve lepo pokrenuti, ali svakako funkcionišemo odlično, veliki broj dece trenira već 4 godine, tako da prosto... A sad mi recite još ovo, dakle, ako ste rekli da ćete raditi što se kaže od ujutru do uveče, ima dosta rekreativaca koji nas može biti i sada i gledaju, pa kaže kada ćemo mi naći termin da mi igramo tenis. Pa mi ćemo na jednom terenu, nećemo mi zauzeti sva 4 terena. Znači samo jedan teren. Pa verovatno, možda nekad. Prošli ste zaista svet, što se kaže upravo, zahvaljujući tenisu i teniskom reketu i sportu koji se bavite. Kakvi su tereni teniski u Valjevu? Jesu zadovoljavajući, jesu dobri? Znam da su ambijentalno fantastično uklopljeni, baš što se mene tiče. Ambijentalno, da, fantastično.
odlično okruženje, ali sami tereni, ja kad kažem, naši tereni su najbolji, imamo sjajnog čovjeka koji održava terene i stvarno to toliko pedantno i detaljno jeste da možda među poslednjima budu gotovi u Srbiji, ali kada se urade budu stvarno perfektni. Pošto sam bila po toliko klubova i to poznatih klubova i po Beogradu gde tereni baš i nisu sjajno, pošto treba i tu znanja i truda oko šljake. Tako da su kod nas tereni zaista sjajni, ambijent je prelep, tako da to je rijetkost da teniski klub bude okružen tako šumom i prirodom. I rekom, su zaista fenomenalni. Da, dobro, ja mislim da će se i deca koja može biti prvi put dođu na teniski teren, da će se oni oduševiti svakako. Prosto nekad, ja kad odam u neki drugi klub, nekad nisam ni inspirisan, ono, ni ne radi mi se, ni ne igra mi se. Jako je bitno kada dođete na neke terene, ako je lep ambijent, odmah će vam se tu poslo... želećete da budete tu, ne morate ni da igrate nekad, ali eto prosto da prisustvujete i da naravno je mnogo veća motivacija i za treniranje i za igranje tenisa kada ste u nekom lepom prostoru u odnosu na neki. Dobro, kada je sabarovanje dakle prvo na teniskim terenima, što se tiče vaše besplatne škole? 1. maja? Od 1. maja smo rekli, da, ali ovako, pošto je 1. maj jeste malo praznik, malo mi je bez veze bilo da kažem 2. maja. Verovatno će većina grupa početi 2. maja, zato što je 1. maj jako često, naravno, ljudi odu negde u prirodu i sada da ne zakazujemo baš toliko treninga 1. maja, zato što možda ljudi neće biti u mogućnosti da dođu. Dobro, ali to je neki maja. Period, odvojit ćemo ceo maj onako za tu školu tenisa i eto. Evo, ja moram da vam kažem, pošto ne gledalci, da sam se sa Višnjom čuo nekoliko dana i nekoliko puta, zapravo pre nego što smo uspeli da se sretnemo ovde u studiju televizije Valjevo Plus. Višnja, vi ste zaista puno angažovani, sada ste i uključeni u priču koja se zove Sportske igre mladih. Došli ste iz Niša, sinoć kasno, jel te? Da, tako je, ceo dan smo bili tamo. Da, angažovana sam kao direktor za tenis Sportskih igara mladih. Tako da sam odabrala gradove Beograd, Novi Sad, Niš i sutra je takmičenje u Valjevu. To je zanimljivo takmičenje koje prosto prva dva mesta iz svakog grada, devojčice i dečaci, do 14 godina stiču plasman na državno prvenstvo sportskih igara koje će biti najverovatnije na Kopaoniku i onda kasnije ko se plasira ide u Split na balkansko prvenstvo. I u Splitu su dobri teniski tereni kada je to u pitanju, tako moramo priznati. Bio sam, eto, sticam okolnosti, bio sam uvidio se kako ti tereni izgledaju. Dakle, imali, pošto ste, kažem, pošto radite taj deo priče na sportskim igrama mladih koje su ograničene na tenis, imali talentovane dece? Naravno da ima talentovane dece, a Valjevci iz moje škole tenisa su fantastičan uspeh napravili, prosto neverovatan uspeh, zato što meni malo neprijetno, što je sad ovo toliko Valjevaca se već plasiralo iz moje škole tenisa na državno prvenstvo. U Beogradu prvo mesto dva dečaka, sad posle i jedna devojčica u Novom Sadu i sada još dva dečaka su se plasirala u Nišu. E pa dobro, kažu da će sutra biti lepo vreme, dakle dobro za igru na otvorenom. Kada počinje da i to da kažemo, kada je sutra u Valjevu takmičenje što se tiče sportskih igara mladih, kada je tenis u pitanju, kada su zakazani termini? Pa u 9 ujutru je prijavljivanje i ubrzo posle toga počinje i turnir. Dakle, možemo evo da pozovemo i sve koji su zainteresovani da pogledaju kako to izgleda. Sutra od 9 sati budu na terenskim terenima na Pećini pa će moći da vide kako sve to izgleda, a svakako od 2. maja, dakle, besplatna škola tenisa na terenskim terenima na Pećini. Višnja Vuletić, provereno dobar trener i provereno nekada odlična igračica tenisa, će vam pokazati sve što ume, svakako i ona i njene još dve koleginice. Jedna je, koliko ja znam, iz Smedereva, ali je valjevska snaja, je li tako? Jeste. Višnja, hvala vam prvo na učešću u trenerskom programu. Potrudit ćemo se da upoznamo i tu decu i te polaznike. Pa kad se završi škola, možda bi mogli da napravimo da mali presek kako je sve to izgledalo. Važi, naravno. Hvala vam. Hvala vama još jednom.